Pa puna sala je uvek uživanje za glumce, za umetnika. I to puna velika sala, nije, ne bilo koja, tako da s te strane se vidi da je grad koji je naučio šta je pozorište, koji voli pozorište, voli umetnost i to je onda puno srce, sve ostalo dolazi posle. Pa prvo radimo, skupili smo se mi koji smo prijatelji, koji se negde poštujemo, volimo, lepo sarađujemo i uvek je bolje raditi projekat sa nekim sa kim se dobro slažete nego sa nekim s kojim nemate dodirnih tačaka. Raduje nas komedija, lepo igrati komediju na sceni, nije isto umirati i smejati se, i s te strane negde nama isto zadovoljstvo, a opet kažem, pogotovo kada ima ta uzajamna hemija sa publikom, razmena, onda se negde i mi dajemo sebi oduška, desi se i nama da se nasmejemo na sceni, da negde onako reagujemo, ne samo kao profesionalac, nego prosto ako je mogao jedan veliki Zoki Radmilović da zastane na sceni i da svom kolegi se ne smeje, tako i mi reagujemo. Pa ja mislim da jedno drugo dopunjuje, da film je nešto što ostaje zabeleženo onako za buduće generacije. Da biste bili dobri na filmu, potrebno je da imate trening u pozorištu, a opet ništa ne može da zameni taj živi kontakt sa publikom kao što je pozorište. Televizija nudi nešto drugo, nudi popularnost i nudi da publika dolazi da vas vidi i u pozorište i pune sale. Tako da, negde ja na to pitanje, to je sve različito, svaki žanr je različit, ne mogu da odgovorim, da se opredelim baš za da nešto više volim to, ko kad biste pitali nekog koje dete više voliš, pa volim svako, ali na svoj način, sa svim svojim manama i svojim prednostima. Opet kažem, volim taj živi kontakt sa publikom, nekako film je kratak, on je proces rada je težak, ali posle toga on živi svoj život bez vas, a ovo je negde što živi, pozorišna predstava živi zahvaljujući nama i koliko je mi čuvamo i trudimo se da doživi veliko izvođenje. I s te strane ja recimo imam sve svoje predstave zabeleženo gde sam igrala i koliko puta i radujem se, recimo evo sad ćemo imati u februaru 200. veliku dramu, pa smo igrali Žene balkanske 350 puta, pa i još uvijek traju predstave, Virus 150 puta, General Nedić 250 puta, to je, meni je lepota u tome. E tako i ova predstava, ona se bliži 50. iako je mlađeg datuma kad je izašla, imamo drugu koju igram u Zvezdara teatru, Sokin i Bosina, koja približava se 100. Meni je to nekako trajanje mi je lepota, a ne samo prvi poljubac. Pa, umetnost deli sudbinu društva u kome se nalazi, teško vreme u svakom pogledu, tako da je umetnost uvek negde ostave je za kraj, a ja opet mislim da duhovnu vertikalu jednog naroda čini kultura i čini jezik. I ako se odreknemo toga i to zaboravimo, neće ni nas biti. Jeste da je važno da su nam stomaci puni, ali svedočanstvo jednog vremena ne ostavlja taj pun stomak, nego ostavlja umetničko delo. Na osnovu njega znamo kako se živelo i koliko se trajalo. A opet kažem, da se ne bismo zagubili i upali u neku uravnilovku, moramo da negujemo ono što je naše i da čuvamo ono što je naše. Kakav je vaš lični doživljaj priče i da li mislite da mladi pripadnici publike dobro reaguju s obzirom da je radnja pre Drugog svetskog rata, odnosno da predstava govori o nekim davnim i prošlim vremenima? Ovo je predstava koja pripada nekoj romantičarskoj komediji, jednom lakom žanru. Kad kažem lakom, on je samo lak u smislu, tako se zove u dramaturgiji, negde blisko vodvilju, ali opet kažem, možda to je romantičarskoj komediji, ali nimalo nije lak za glumca. Pa vidimo da neko vreme, to vreme 30. godina, sve je bilo drugačije i ti neki prevaranti su bili drugačiji i bili su negde simpatični, negde smo ih voleli, nisu bili žestoki kao neki prevaranti u našem vremenu. I s te strane, zato i kažem laki žanr. I reaguju mladi dobro, naročito dobro ako uzmemo da je Manda
glumac koga i ta mlađa populacija naročito voli, s te strane onda nema razloga da ne bude sve kako treba. Kao što ste i sami rekli, to je bilo jedno drugo vreme. Yes. Vreme, romantično vreme, kada su i prevaranti bili drugačiji, što ste rekli. Međutim, kako je vama, glumcu, kada siđete sa scene, skinete taj kostim i kada se vratite u ovaj trenutni svet realnosti, surov svet, gde su i prevaranti dosta drugačiji? Kako se vi tada osjećate? Pa ja kažem, kao malo pre što sam rekla, pripalo nam je teško vreme i u tom vremenu moramo izdržati i moramo negde se boriti za svoj opstanak, naročito za opstanak kulture. Ja ne mogu da reagujem drugačije nego kao čovek koji je odgovoran prema svojoj deci, odgovoran prema svojoj porodici i odgovoran prema poslu kojim se bavi. Bez obzira na jedno veliko iskustvo i na dosta godina koje imam, ne predajem se i mislim da se treba boriti i mislim da treba istrajati i ne treba pristajati i treba misliti onako kako će biti bolje nekim ljudima koji dolaze iza nas, naročito vama mladima, jer je ovo vreme koje je jako teško, naročito za vas.